Nedavno su započeli pripremni radovi za postavljanje nove kuglane u hali sportova. Sportski centar Trstenik u saradnji sa opštinom Trstenik i kuglaškim klubom Prva petoletka Trstenik obezbedili smo novu kuglanu u okviru sportskog centra Trstenik, gde će naši kuglaši, članovi kluba Prva petoletka Trstenik, koji se inače i takmiče u Superligi Srbije, to je najveći rang takmičenja, moći da treniraju posle 40 godina u ovoj kuglani. Ova stara kuglana je zastarela i staze inače se ne koriste više u okviru takmičenja njihovog. Obezbedili smo dve nove staze koje ćemo ovde ubaciti u okviru sportskog centra u staru, iznad stare kuglane. Šta će biti sa starom kuglanom? Ovu staru kuglanu smo, kao što vidite, rashodovali i ona inače ne može više da se koristi u neke druge prostorije, tako da ćemo iznad ove stare kuglane da ubacimo novu kuglanu i dve nove staze gde će naši kuglaši moći da treniraju, a radit ćemo u nekom narednom periodu i da kuglaški klub Prva petoletka Trstenik dobije i četiri staze i tako će moći biti domaćini kada se takmiče u okviru Superlige Srbije. Ove dve staze koristit će za treniranje, neće morati više da idu u Kragujevac ili Kraljevo za trening, nego će moći ovde da treniraju, a domaćini svojih takmičenja morat će i dalje biti u Kraljevu, u njihove kuglane. Kada kreću radovi i šta predviđate, koliko će da traju? Radovi kreću za desetak dana. Zajedno sa kuglaškim klubom Prva petoletka Trstenik skinuli smo ovu staru kuglanu. U narednom periodu radit ćemo na adaptaciji zidova i drugih stvari dok ne stigne ekipa koja će ubaciti ovu novu kuglanu i ja mislim da će u narednih 15 dana Trstenik dobiti dve nove staze i svako ko želi, ko voli kuglanje može u okviru sportskog centra Trstenik da dođe, da trenira, da se takmiči sa svojim prijateljima i naravno može da se učlani u kuglaški klub Prva petoletka Trstenik i da se takmiči za njih. Članovima kuglaškog kluba će ovo mnogo da znači jer im stvara uslove koje zaslužuju zbog svog napornog treniranja i izuzetnih rezultata koje postižu.